godinama si mlada, ulaziš u ozbiljan porodični biznis. Šta za tebe i za vašu porodičnu kompaniju znači ovo priznanje? Znači mnogo. Pored ovog priznanja naravno imamo i mnoga druga, ali ovo je na neki način najdraže jer potiče iz naše okoline, a i iz naše matične države, tako da nam veoma znači. Samo kruna na celokupan rad i trud, celokupne porodice.